se Marko, prezivam se Ašćerić. Ja sam Mihajlo Bolić. Zdravo, ja sam Mateja Budišin. Ognjen Ignjatić. Ja se zovem Andrej Kuturović. Ja sam Stefan Krsmanović. Ja sam Stefan Mančić. Moje ime je Viktor Stojanović. Ja sam Viktor Vešić. Matija Vidanović. Ja se zovem Muroš Vešić. Poziciju igram polu desno odbranu. Pozicija sredina, nekada desni bek. Igram levo i desno krilo. Srednji veznik. Moja pozicija je golman. Igram veznik u sredini. Igram desno krilo. Odbrana sam levo. Golman sam. Ja sam desno krilo. Poziciju levo krilo. Za 2016. Igram za selekciju 2014. Igram za selekciju 2014. godište. Za 2016. Branim za selekciju 2014. Igram za selekciju 2014. godište. Selekcija 2016. Igram za 2016. godište. Generacije 2016. Igram za selekciju 2014. godište. Godište sam 2014. Fudbal. Pa fudbal. Volim trčanje i kondicionalni deo. Koordinaciju, trčanje. Najviše volim kada radimo koordinaciju i kad se mi golmani odvojimo posebno da radimo naše. Najviše volim koordinaciju i pokret. Najviše volim trčanje. Najviše volim da igramo fudbal i koordinaciju pokret. Volim da radim s kapicama, skokove i nešto s loptom. Da volim da vežbam koordinaciju, volim trkačke delove. Pa volim da igram fudbal, volim da se družim sa drugarima. Ja trčim. Ceo trening trčanje. Kad radimo vežbe i to. Pa da žongliram i kad neko neće da doda, ti si sam kod gola. Vežbe snage. Ne volim kad ceo trening trčim. Ne znam, sve mi prije, ništa. Meni sve onako dobro i prijani. Pa ne volim kad je neko ovde i, na primer, neće da mu doda, sam je ispred gola. Ceo trening trčanje. Pa malo ne volim nešto da trčim. Tereni su mi skroz ravni, sviđaju mi. Pa super. Sviđa mi se dosta. Sve mi je okej. Pa tereni su super i uslovi isto su odlični. Sve mi se sviđa. Dobar je teren, lopte su također dobre. Rekviziti i teren su super. Pa dobri su uslovi. Pa sviđa mi se to što imamo da treniramo tu po terenu i možemo da treniramo i na školskom tamo u sali. Odlično. Teren nam je odličan, rekviziti su nam odlični, sve imamo novo, imamo sve što nam treba. Baš je prelep teren. I stavili smo nove mreže i baš je lep teren. Dobro radi, malo je strog. Na utakmice nam sve objašnjava kako da radimo i slušamo ga i odigramo utakmicu lepo. Pa odličan trener, bolji nego prošli, ima dobre treninge, zna da namesti pozicije, sve zna lepo da uradim. Odličan je trener i sve pohvala za njega. Stvarno nas je dosta stvari naučio i uvek kad nešto zeznemo, kad pogrešimo, onda nas ispravi i da nas on nije trenirao, ne bi postigli prvo mesto. Trener je baš dobra osoba. Mnogo nas pred utakmicu da na motivaciju, mnogo nas je naučio. Dobar je i uvek nas podržava. Pa trener je jako dobar, puno nas je naučio. Sviđa mi se, ovdje imam da kažem da je baš dobar trener. Super. Naš trener Marko je odličan, on zna šta je nama najviše potrebno i mnogo je dobar prema nama. I uvek nas motiviše pred utakmicu i uči nas mnogo dobrih stvari. Pa me naučio baš mnogo nego prošli trener. Naučio sam da savladam neke strahove koje sam pre imao.